osim znači ovih operacija koje smo radili za step, dodaj novi prvi element i ukloni prvi element iz povezane liste, mi možemo da dodamo i novi drugi element u listu. Kako ćemo da dodamo novi drugi čvor u listu? Sad ću ja ovo fino da isključim. Ne. Šta treba da važi da bih ja mogla da dodam novi drugi čvor u listu? Šta treba da važi? Mora imati bar jedan čvor. Ako nema jedan čvor, onda ne mogu nikako ni dodati. Kako bih to pitala? Da li je L nul? Ako je L nul, ja moram da izdam grešku, izvinite, ali ova lista je prazna, ne mogu ja to da dodam novi drugi čvor. E dobro, L nije nul, šta onda mogu da uradim? Trebamo da napraviti jedan pomoćni razvivač. Ok, sad ćemo da pitam Mirka. Hvala ti. Prvog člana, njegov ukazivač, stavi ga na neki novi. Aha, hoću da alociram novi čvor, u redu, alociram novi čvor. Zgodnije je kad radiš s pokazivačima i pošto su sve to lokalne promenljive u funkciji, da uvek uzmeš još jedan novi pokazivač. Pokazivač jako malo memorije troši, a napravit ćeš manji problem ako alociraš više novih pokazivača, nego odnosno ako ih deklarišeš, nego ako nešto zezneš logički program. Dakle, evo meni pomoćno i ja tu hoću da dodam slovo i. I sad on ima nulu. Verovatno, ima neku vrednost za default. To sam uradila, to bi prvi problem. Ovo? Da, na pomoć. Ja mislim sa zadnjih našeg elementa koji imamo. Da li si koliko imamo? Ja hoću da dodam drugi čvor. Drugi, ali ako ja odmah ovaj pokazivač preusmerim na pomoć, ja sam pogubila ostatak liste. Možda li pomoć i na drugi, onda prvi na taj. Tako je, znači prvo... Ok, je fano. Jesi to hteo da kažeš? Prvo ovo... Na B. Na B. To je prvi korak. A onda... Ovo... Na I. Ok. Znači, vodite računa kad god hoćete da napišete program sa pokazivačima. Kad god radili, nacrtajte. I pobrišite. Znači, ti kažeš... Ja mislim, prvo ću ovo da uradim, ok, nacrtam i onda pobrišem taj link. Ja da kažem, nije mi ovo dobro. Ok, i onda promenim. Zbog toga je bitno znati nacrta. Ovo je, dodajem oni drugi čvor u listu. Kako ja mogu da prođem kroz povezanu listu? Jednostavno da napišete. Sad mene zanima kako ću ja proći kroz listu.
lista se zove L. I u mom slučaju ona ima 4 čvora, ali ja u startu ne znam koliko ona ima čvorova. I moram na neki način da prođem kroz listu. Ovaj prolazak kroz listu se u stvari koristi za štampanje liste. Ok, prolaz kroz listu može uvek i da odštampa taj element. Prema tome, prolaz kroz povezanu listu, jednostavno povezanu listu, koristite i za štampanje listu. Šta mi treba? Kod ovoga prolaza kroz listu. Ako neću da pravim rekurziju. Jeste, treba će mi. Wire petlja. Zašto wire petlja? Zašto ne for? Ne dođe pa do nula. Dok ne dođe do nula. Ok, ko mi još treba? Treba mi wire. Ko mi još treba? Wire petlja mi treba to struktura, programska struktura koja mi treba. Šta mi još treba? Kako ću ja proći kroz ovu listu? Imam ovaj pokazivač, njega imam, ok, ovaj čuvar. Kako ću sad ovaj sljedeći čuvar? Pomoćni pokazivač. Znači, treba mi pomoćni. I pomoću njega ja mogu da prođem kroz čitavu listu u file petlju. Kako se kreće? Pa fino. U svakom pomoćni je jednak L. Ja mogu vam pitati da li je L memora. While L nije null, pomoćni je jednak pomoćni link. I na taj način se ja krećem kroz ovu petlju. Šta radim ako hoću da štampam? U toj while petlji još dodam naredbu. See out. Na istu. Jeste, pom info, ako mi se zove info i link polja, pom info ide u cijelu, napolje, a nakon toga pomerim pom link, pom je jedan pom link. I to mi je naredba kojom se krećem kroz listu. Šta se dešava ako ja hoću da izbrišem zadnji čvor? Desni čvor, taj baš zadnji. Baš zadnji čvor u listi. Dvijem s njim pomoćni. Dvije pomoćni. Mogu da koristim par pokazivača koji kreće zajedno. Koji će ići onaj, znači po paru i kad desni pokazivač dođe do nula, briše ga i sa ovaj lijevi drži taj zadnji element. Lijevi čuvar sprave. I on će na nulu doći. Dobro, to ste već radili sa Adinom. To postoji materijalno. Šta se dešava kad hoću da pretražim listu za neko određeno info polje? Naprimjer, da li ima ovdje polje koje sadrži 10? Treba nam? Šta nam uvijek treba? Treba nam ovaj. I treba će nam wire petlja. Pokazivač i if, koji će pitati da li je taj pokazivač našao u 10. Može. Može i ne mora, mogu da idem sa while, pomoćni info nije jednak tom nečemu. I onda ako jeste, onda samo izdam to. Ako ima više u 10. Pa dobro, ako ima više 10, ako hoću sve 10. Da nađem, onda se slažem, moram ići u wire petlji i imati još i njih. To se slažem. Da li je to svima jasno? Znači, kako se krećem kroz petlju? Krećem se u wire petlji pomoću pomoćnog kroz listu. U wire petlji pomoću pomoćnog pokazivača. Tako se krećem od početka do kraja liste. Obavezno u wire petlji. Zašto u wire? Dok ovaj pomoćni link nije nul. Kad je pomoćni link null, mora da se prekine jer onda ste došli do kraja liste. Što smo još pokazali?
Kako mogu da dodam novi posljednji čvor u listu? Da dodam novi posljednji čvor u listu. Šta moram prvo da uradim? Dođem do kraja liste i onda kao da dodajem novi prvi čvor. Ok, potpuno ista logika. Jer kad ste došli do kraja liste, znači vi imate taj link i sad tu došla, dodajem novi prvi čvor. Ok, to je to.